Dobar bend, mi sada prelazimo na sportske teme. Ove jeseni doneta je odluka da će se bejsbol ponovo naći na olimpijskim igrama u Los Angelesu 2028. godine. Šta ovaj sport čini posebnim? Koje su pravila igre? Zašto je toliko popularan u Sjedinjenim Američkim Državama, na Kubi i u Japanu? Šta je potrebno da bi se reprezentacija Srbije plasirala na olimpijadu? Sa nama su trener bejsbol kluba Vojvode, Momčilo Kojić, i prvotimac ekipe Beograd 96, Gojko Ajduković. Dobar dan, dobrodošli. Izvolite, sedite. Dakle, od 2028. godine bejsbol ponovo na olimpijadi. Zašto ga neće biti u Parizu? Da vam kažem, oni nas igraju se sa našim osjećanjima. Mi smo se pokušali da se kvalifikujemo za olimpijadu u Tokiju pre 2 godine. Sada u Parizu nema, a u Los Angelesu će ponovo biti na programu. Svaki domaćin ima pravo da izabere sportove koji će biti učesnici tih olimpijskih igara i sve zemlje zapadne Evrope, da kažem, više Amerike i Azije, vole bejsbol i oni uvrštavaju to sve u svoj ovaj program. I evo, Gojko je prvotimac kluba Beograd 96, je li tako, koji je najbolji u Srbiji, je li tako? Gojko je kadetski reprezentativac, a vrlo brzo će postati i ja reprezentativac. Tako da, ali ove godine Beograd 96 je svoju duplu krunu. Evo neka Gojko kaže kakvi su mu utisci. Kakvi su utisci i zašto je Gojko odlučio da se bavi bejsbolom? I ja sam odlučio da se bavim bejsbolom 2013. godine. Kad sam bio mali, otac je pretrenirao, pa me je doveo na bejsbol i meni se odmah taj sport svideo, pa sam nastavio ga treniram. Zašto? Šta je to što je bilo posebno privlačno? Pa na prvom treningu samo sam ga krenuo, zavoleo sam sport i posle toga nisam razmišljao ni o čemu drugom. I da pogledamo malo opremu koju ste nam doneli. Danas sam doneo rukavicu i jedna loptica za vas. Aha, loptica za mene. Kažu da je ova loptica prilično specifična, onako tvrda je i da boli ako udari, da su udarci zapravo snažni. Boli, ali šta vi mislite? Šta je unutra? Od čega je ono napravljeno? Ne znam, mislim da postoji neka guma, čula sam da ima plute i da je koža preko toga. Da, ali između središta od plute i kože koja obavija je gusto namotano klupko konca. Znači, ovo ovde nije, obično ljudi kažu drvo, kamen, razne neke stvari stavljaju, međutim, unutra je klupko konca gusto namotano. I zato je možda tako i čvrsto? Ima veliku gustinu i to je omogućava da leti daleko i ravno onoliko jako koliko je bacimo. Gojko, šta je bitno da bi ova loptica precizno letela? Pa da možemo lepo da bacimo lopticu. Šta je najzahtevnije i najkomplikovanije u Pa bejsbolu? kako trebamo da držimo loptu, to je jedno od glavnih pravila. Treba da držimo preko ova 2 šava i kada je bacamo je preko glave. I gađamo metu. Kada bacamo, pokušavamo levu ruku na kojoj se nalazi rukavica da okrenemo ka igraču. Dobro. I kada bacamo, podignemo ruku i bacamo ka njima. Koliko dugo, dakle dugo se prilično baviš time, koliko ti je bilo potrebno da ovladaš tim osnovnim potezima? Pa ja se bavim 10 godina već bejsbolom i trebalo mi je 2 godine da lepo usavršim kako treba se baca i hvata lopta. Koliko dugo se bejsbol igra u Srbiji i kako je stigao do nas? Kako je uopšte nastao ovaj sport? Sport je nastao s početka 19. veka u Americi. Alexander Cartwright je u njujorškom klubu Knickerbockers postavio prve pravila bejsbola. Kasnije on igran širom sveta svuda. U bivšoj Jugoslaviji se bejsbol igrao 45. godine kada je Nada iz Splita napravila prvi svoj tim, a u samoj Srbiji od 87. godine kada je Partizan, sportsko društvo Partizan, napravilo bejsbol sekciju koja se takmičila u drugoj ligi tadašnje Jugoslavije. U formi kako i danas postoji u Srbiji, od 93. godine se igra bejsbol. Klubovi su se stvarali i gasili iz godine u godinu, ali evo sadašnji sastav traje već poslednjih 5-7 godina, tako da imamo trenutno 4 kluba u prvoj bejsbol ligi. Ovogodišnji šampion je Beograd 96 i osvajač kupa. Moj bejsbol klub Vojvode, čiji sam ja trener. To su 2 kluba iz Beograda i postoje 2 kluba u Novom Sadu, Novi Sad i Vojvodina. Mi u Beogradu imamo predivan teren na Adi Cigalniji. Će biti evropsko takmičenje sledeće godine u julu. Tako je, u julu će biti evropsko prvenstvo upravo održano ovde. Doduše, naši prijatelji iz Novog Sada još uvek nemaju teren i svaki put pokušavamo da nađemo način nekako da i u Novom Sadu, koji je zaista postao centar bejsbola, obezbedimo jedan teren za treniranje i naravno i za organizovanje velikih takmičenja. Šta je ono što je nama potrebno da bismo se plasirali na olimpijadu
u Los Angelesu 2028. Da, godine. relativno smo daleko od olimpijade, ali smo prve korake napravili još 2019. godine. Potrebno je da u ovoj B grupi u kojoj se srpska reprezentacija sada takmiči osvojimo prvo mesto. Bili smo na domak toga 2021. Tadašnje prvenstvo je također bilo održano u Beogradu. Beograd je postao odličan domaćin evropskih prvenstva, to je prepoznala Evropska federacija i sa najvećim zadovoljstvom nam daje ta domaćinstva, jer zaista Ada Ciganlija se pokazala kao predivan kompleks gde igrači nakon odigrane utakmice po vrelom letnjem danu mogu da se rashlade u Savskom jezeru i da uživaju u svim sadržajima koje Ada pruža. Potrebno je da u naredne godine, doduše još uvijek nije kvalifikacioni ciklus za tu olimpijadu, tek će biti za 2 godine. Potrebno je da iz B grupe pređemo u A grupu, da u toj A grupi osvojimo prva 3 mesta i onda da se na kvalifikacijama protiv daleko razvijenih zemalja u bejsbolu od nas, kao što su Tajvan, Južna Koreja, Japan je odlično. Tako. Japan je prvak sveta u svim mogućim kategorijama. Kuba također, dobro, bejsbol se igra i na... Kuba je bila svetski šampion decenijama do pada Fidela Castra. Nažalost, kasnije sa padom tog režima pala i disciplina u kubanskoj reprezentaciji, pa su mnogi igrači prebegli u Ameriku i od tada je i nivo bejsbola na Kubi postao osrednji, nije više vrhunski kao nekada. Ali Japan je prvak i u muškoj, i u ženskoj, i u dečjoj konkurenciji. Sigurno sam da će sve to naše kolege iz sportske redakcije ispratiti. Vi ostanite, molim vas, sa nama. Mi govorimo i o drugim sportskim temama. Sada će nam se pridružiti moj kolega Goran Stepić. Gorane, dobar dan. Vidiš kakvu divnu ekipu imamo u studiju. Čuo sam. Bejsbol je jedan od najstarijih profesionalnih sportova, koliko ja znam. I pazi, da ti kažem, ugovori su astronomski. Dakle, bejsbol apsolutno parira i američkom fudbalu. Tako da eto, to je ta neka specifičnost što se tiče bejsbola. Čisto ja da dodam eto još neki detalj, ali verujem da su naši gosti sve to već ispričali. Koji sport? Ivana, pošto su naši gosti iz bejsbola napravili jednu kopču, inače davno na jednoj fudbalskoj utakmici je napravljena ta prva proba bejsbola u Srbiji. Dakle, na poluvremenu tog meča su gledaoci prvi put u našoj zemlji vidjeli kako izgleda bejsbol. Eto, to je jedna zanimljivost. Tako je. Mnogo vam hvala svima na ovim sportskim temama i sportskim vestima. Vi ostanite uz nas, brzo se vraćamo.